posle jedne veoma uspešne po meni polusezone, futboleri Titela su na zasluženom odmoru. Počet ćemo pripreme 20. jula za novu sezonu. Što se tiče prethodnih 6 meseci, kad bi se samo to gledalo, završili smo na 6. mestu, u 7 pobjeda, 3 nerešene i 5 poraza. I futboleri su pokazali jednu veliku posvećenost i prihvatili su te neke novine u radu i uz jednu sjajnu atmosferu i napravili su po meni i po oceni publike i svih u Titelu jednu odličnu polusezonu. Kažu da ste bili najmlađa ekipa u ligi. Jeste, najmlađa smo ekipa u ligi i mnogo futbolera još ide u srednju školu i jedna bitna stvar je da su svi iz Titela, što ja mislim davno nije bilo u Titelu i na drugim klubovima ne vidim da baš iz svog mesta, tako da mislim da Titel ima svetlu budućnost, pogotovo što i Stasao i sada mladi futbaleri koje također treniram, tako da Titel ne treba da brine za budućnost. Bilo je i povreda. Pa da, nažalost, bila je povreda Aleksandra Vučića i Miloša Vukova. To su ured nekih malo težih povreda, tako da ovom prilikom želim brz oporavak, ali jednostavno to je sport i moramo s time da se izborimo i da im poželimo da se brzo vrate na teren i da nastaje sa svakodnevnim životom i aktivnostima.